Welcome to Serbia. Welcome to Srbija, gde Murija ubija, gde nema pravde ni za lek i samo Bog je sudija. Sve ima svoju cenu, nema ništa u poštenju. Umesto da se igraju, klinci siglaju u venu. Gde uzori su lopovi, dileri, pevačice. Klinke ne porastu, već su postale jebačice. Pleće još se klimaju, na mobilni se snimaju. Ortacima i škole u WC-u kako šipuju. Posle se pitate zašto nemamo decu, a ja pitam Boga da li pamti našu adresu. Ceo život na čekić, slušam istu pesmu. 33 godine kad se okrenem tesu. Neki kažu meni sad čekaj još malo pa da krene. Promene su proces za koje potrebno je vreme. Idi kući, piši rime, ne razumeš ti te teme. Pusti da nas vode, pametniji od tebe. A ja im kažem, izdajnici, palite od mene. Slušajte dobro sada ovo saopštenje. Oformili smo frakcije, ekipe su spremne. Kao Bader Majhov, ima sve da vas jebe. Spreman kao Hamas, repetiram galaš. Ko novembar ja te vrebam, dok ne postaneš moj talac. Kao Apis, crna ruka, za prevrate sam stala. Ko preogradski sindikat, držim čvrsto prava. Pitanje života i smrti i ove reke krvi, pustili ste prvi. Sateran u čošak, ja nemam izbor drugi. Sretan sam da gubim, ali bit će vaših žrtvi. Ovo je pitanje života i smrti. Proklinjem vas Bogom jer me terate da mrzim. Odgovor je teror, ne bili me čuli. Preživeti neću, ali bit će vaših žrtvi. Sve ste nam uzeli, čast i dostojanstvo. Pa šta nije jasno kada sutra neko smasto. Gazite i mrtve, ne gledate nazad, samo pare da se vrte. Dok ugledni građani seku kila gudre, radnici u sudnici seku sebi prste. Nekad je značilo kad neko ima školu, sad hiljade takvih visi na birovu. Gledaju u šolju kad ćeš nako da zabodu, dok vi gledate u ponude da zabodete polju. Rasprodajete državu, šibicarite lovu, puštate stoku da jedni druge kolju. Ne prljate ruke, to nije za gospodu. Života i smrti, proklinjem vas Bogom jer me terate da mrzim. Odgovor je teror.